Život sa dijabetesom pun je izazova i malih i uspešnih trenutaka koje treba da proslavite. Dajte sebi priznanje kad god postignete nešto što ste odredili kao cilj. Bilo da je reč o merenju nivoa glukoze 2 puta dnevno ili o spremanju domaćeg zdravog obroka umesto ručka iz kioska brze hrane. Smislite efikasan sistem samonagrađivanja koji će vas motivisati već na prvi pogled, poput nalepnice na frižideru. Nakon 20 malih pobeda možete počastiti sebe nečim većim, kao što je odlazak u bioskop ili kupovina knjige.